Naš današnji termin rezervisali smo za razgovor sa poznatim modnim fotografom i rediteljem Dejanom Milićević, koji se proslavio mnogobrojnim projektima i saradnjom sa najpopularnijim i najuticajnijim ličnostima naše javne scene. Već 30 godina meni izviru non stop nove ideje i non stop radim, da kažem, i nestajem, tako da kada je onaj od uzgore spustio ruku na tebe i rekao ti ćeš biti taj koji će da bude inovator i koji će stalno da radi tako lepe stvari, nema problema nikakve. Prisetio se svog početka i otkrio nam koji i kakvi su to bili prvi koraci ka slavi. Ušao u svet sa Ekstra Nenom, to svi znaju, kada je pobedila na izboru za pesmu Eurovizije 1991. godine. Ja sam bio asistent fotografa Marije Bralić, ona je došla u studio, Mario je njoj radio fotografije. Ja sam je pitao da li mogu da uradim par fotografija, ona je odlepila na te moje crno-bele fotografije. To je završilo na omotu same te singlice, tad su bile ploče, ako neko zna šta je vinil, tad su bile ploče, to je završilo na omotu njene te singlice koja se nosila u Malme, kasnije to završilo u PGP-u. U PGP-u su svi pevači videli te fotografije i poželjeli da ih imaju i tako je došla na red i Ceca i Zorica Marković i Slavko Banjac, Jana Bekuta, znači svi ti, da kažem, pevači tadašnji PGP-ovi su to videli i posle to već otišlo, da kažem, već 30 godina to ne prestaje. Sve više poznatih se podvrglo hiruškom zahvatu smanjenja želuca, a Dejan kao neko ko je prošao kroz to, iznao nam je svoje mišljenje. Mnogo se napravila fama oko te operacije želuca, mnogo to se postalo moderno, mnogo je postalo moderno da se iskomplikuje operacija želuca i da se posle toga izmišljaju razne neke operacije, da se ljudima vade slezine i sve ostalo, nema ništa od toga. To je jedna, ako vi napravite dobru pripremu i ako vi poslušate sve savete lekara, sve bude kako treba. Operacija prođe fantastično, kao što je prošla meni, ja sam peti dan posle toga fotografisao, znači nisam imao nikakvu komplikaciju, sve pripreme pre i posle operacije sam ispoštovao, znači, ali sad je, ne zna se kako da se dođe do gledanosti, ne zna se kako da se dođe do tog šera ili do ne znam ja čega, i onda se izmišlja da su te operacije i uplaše se ljudi kojima stvarno treba zdravstveno da se pomogne, odustanu, kažu, o, neću ja to da sečem želudac, mene će da upropaste, mene će da se skomplikuje, mene će ovo, mene će ono. A evo zašto po njegovom mišljenju nastaju postoperativne komplikacije. Ne poštuju, ne slušaju, ponašaju se bahato i izmišljaju komplikacije samo da bi bili u novinama. To je potpuno neverovatno. A same klinike odmah šalju dokaze da su u svoj posao radile kako treba i perfektno. Nije baš to jednostavno, mora da se ispoštuju neke stvari koje doktor vam lepo prepiše, vi to ispoštujete i posle toga dve nedelje po samo operaciji su se predržavate, prvo ide prva nedelja skroz tečno, pa druga nedelja pasirano, pa onda tek polako se privikavaš na čvrstu hranu, ali sve je to ništa u odnosu koliko ti svoje zdravlje poboljšiš. Njemu je ovaj zahvat promenio život, a pohvalio se koliko je i posle istog oslabio. Ja sam zdravstveno oslabio 50 kilograma, to je za ljude koji imaju veliki broj kilograma, ne govorim za nekoga koji ima 10-15 kila. Tu nema šta da se operiše, tu nema smanjivanja želuca, tu je probušiš kašiku, ali za ljude koji imaju 50, ja sam bio na granici da me operišu, imao sam 50 kila viška, ja govorim ljudima koji imaju 60, 70, 80, 90 kilograma viška.